Evo, kao što vidite, samo ja u kadru, a to je trenutak da vam kažem da smo svašta pripremili u narednom segmentu da vam ispričamo, ali neću se držati papira i pripremljene najave, nego ću ustati i otići do moje koleginice koja je ovde sa našim specijalnim gostom, pre svega da predstavimo Sergeja Petkova. Porodicu Petkov, tu je mama Vesna, tu je mlađi sin Aljoša i Danijela Vukićević, fizijatar. Pre svega, dobrodošli ovde kod nas u studio. Sergej, dobrodošao. Tata nas gleda na TV-u. Da, tata nas gleda, tata moj kolega nekadašnji sa jednog drugog medija. Čuo sam, 4 simpatije imaš. Evo ti prilike da imaš i 5. Pregovaramo sada trenutno. Ništa sjajno. Budi tu sa Sergejem, pravimo društvo, kao obično kad su deca. Sa Sergejem tu sam i uz... Kao obično kad su deca ovde kod nas u studiju, znaš da si ti za dečin stol. Normalno, pripremam se za sve uloge. Hvala. Ništa, hvala Sergej što si tu sa nama. Hvala Vesna što ste sa nama ovde da podelite ovu priču. U pitanju bolest spina bifida. Malo sam se interesovao juče u pripremi za ovu emisiju. Molim te ti da nam predstaviš i kažeš šta je sve u... Hvala što ste nas pozvali da gostujemo kod vas i da upoznate Sergeja, jednog hrabrog i velikog dečaka, i ja lično sam ponosna što sam njegova mama. Stekli smo takav utisak i mi prilikom upoznavanja, apsolutno. Jeste, pa o spini više može da vam kaže doktorka, naravno, to je njen segment, ali ono što ja mogu da vam kažem, znači to je oštećenje na kičmenom stubu, nije došlo do zatvaranja tog dela kod Sergeja. Ja sam imala uredno vođenu trudnoću, znači nikakvih problema nije bilo tokom trudnoće, radila sam bukvalno do poslednjeg dana, znači prosto sve je teklo kako treba. Jedino što je pokazalo da postoji mogućnost tog neuro oštećenja je triple test. E sad, triple test često može da bude statistička greška i da pokaže da postoji neka mogućnost, ali da to ne bude tako. Tako da, kad sam ja dobila te rezultate, naravno, uplašila sam se, bila sam baš zabrinuta i tako. Pozvala sam supruga, rekla mu šta se dešava. Onda smo odlučili da pozvali smo našu prijateljicu koja nas je uputila. Moj lekar tada je bio na odmoru, prosto bilo je vreme letnjih odmora. I pozvala sam prijateljicu koja radi u Višegradskog da je pitam šta da radim i kako da vi ne možete da budete mirni, da čekate da prođe tih 15 dana da lekar se vrati, ne. Nego sam želala istog dana da saznam šta se dešava, da li je to stvarno greška ili je istina. Otišli smo tada kod načelnika ultrazvuka u Višegradskoj, odnosno otišli smo u privatnu ordinaciju gde je on radio i gde je postojao jako dobar ultrazvuk. Obično spina bifida se najčešće otkriva ultrazvukom. Čovek je gledao više od 20 minuta i ništa nije video. Radila sam amniocentezu, ja sam već bila u tim godinama kada je to trebalo uraditi. I ona nije pokazala, mada amniocinteza ne pokazuje za spinu, nego za neke sindrome, ali u ovom slučaju on je uradio i to za svaki slučaj da vidimo da ne postoji još nešto. Međutim, sve taj, zaista ne mogu da kažem, čovek je detaljno gledao i nije video. Koji je to mesec trudnoće? Pa to je negde, mislimo da se u 20. nedelji tako nešto radi taj test i tako da je, nažalost, on je bio tačan. Ali kada niste videli u tom trenutku, da li ste se nakon toga smirili? Pa da, malo sam se smirila, da, naravno. Nastavila sam normalno, znači radila sam, nastavili smo normalno naš život, ali ja sam išla na vežbe za trudnice i to je zaista dobra stvar, ali i tada vi saznate mnoge stvari koje žena ne zna šta se sve dešava, tada saznate i da, na primjer, kada je zamućena plodova voda, da nešto nije u redu. Ja sam došla 15. dana pre termina, ja sam došla ponovo na kontrolu. Tada već nešto nije bilo, prosto otkuca iz srca su bili tiši i tako, i oni su me zadržali u bolnici i nakon 2 dana ja sam rodila Sergeja, ali već kada je doktor probušio vodenjak, rekao je da je zamućena, čula sam ga kad je rekao da je plodova voda zamućena, ja sam već tada znala. Znači, kad je plodova voda zamućena, dete pati bez kiseonika, u
stomaku i ja sam već tada znala da nešto nije u redu. Naravno, porođaj je ovako protekao bez ikakvih problema. Kada odete na te vežbe, onda naučite i kako da dišete i sve i olakšate i sebi i lekarima. Međutim, prvo što Sergej kad se rodio nije zaplakao i to mi je bio signal da nešto nije u redu i kad ga je doktor okrenuo video je taj rascep na kičmenom stubu. Onda su ga hitno odneli dalje na dalju trijažu i to veče je ostao u Višegradskoj, a sutradan su ga transportovali za Tiršovu. Šta se kod tebe dešava u tom trenutku dok imaš to čekanje od porođaja do analize? Pa dešava se tuga, neopisiva tuga, a opet stavili su me u apartman sa jednom ženom. Nisam bila u sobi gde je bilo više žena, tu su se zaista potrudili da to urade. Ali toj ženi je jako bilo neprijatno što su njoj donosili bebu i što je ona imala svoje dete i ja sam tu ležala. Empatija, logično. Ja sam bila u situaciji da ja nju smirujem i da je tešim, da kažem, ali izvini, ti uživaj u tvojoj bebi i u tvom životu, nemoj da obraćaš pažnju toliko na mene, mislim, prosto, to je tvoj trenutak sreće, ja imam svoju tugu i nosit ću je onako kako umem i znam, zaista. Ja sam ostala tu samo 3 dana i rekla sam da želim da izađemo. Suprug je naravno već tog dana ga video, ja ga nisam više ni videla. Tog dana ga je suprug video i sutradan su ga transportovali u Tiršovu. Ja sam, kažem, posle 2-3 dana izašla. Zaista su se tamo, znate što, ja sam vaša koleginica, ja sam 20 godina pratim zdravstvo. Prvo sam radila kao novinar koji prati zdravstvo u studiju BRTS-u, a zatim sam otišla u PR vode, u farmaceutsku industriju i u farmaceutskoj industriji dosta lekara radi. U tom trenutku kad je Sergej došao u bolnicu, sve moje kolege su zvale Tiršovu, koga god su imali, da kažu za to dete uradite sve. I kad je suprug došao tamo, doktor ga je pitala, izvinite, ko ste vi? Mene je 15 ljudi zvalo da pita, da urgira, da kažem, zaista doktorka je bila u tom smislu odličan je neurohirurg i ona je uradila sve da Sergeju bude bolje. Ja sam mu se pridružila, pa ne znam koliko, da li on bio je neko vreme na intenzivnoj nezi, pridružila sam mu se nakon možda 7 dana, oni su mu operisali tu spinu, zatvorili su znači taj otvor i nakon toga kod dece sa spinom bifidom, tako u 80% slučajeva se javlja hidrocefalus, znači to dolazi do širenja moždanih komora. Doktorka je pratila to i rekla da se taj likvor polako skuplja i da bi trebalo i to da mu se operiše, tako da je Sergej nakon 7 dana ugrađen mu je šant, to je pumpica koja reguliše taj protok likvora, te tečnosti koja je u glavi i da se kanališe tamo gde treba da ide ta tečnost, da ne bi, jer se stvara vodena glava i to pritiska mozak i tu su velika onda neurološka oštećenja. Koliko je bio hospitalizovan posle rođenja? Pa Sergej i ja smo proveli 6 meseci u bolnici, zato što su to bile, kod Sergeja ništa nije išlo kako treba, ali ono što je Sergej posjedovao i što i dan danas posjeduje, to je velika životna energija. Ja vidim se u kosmu. Da, mi smo došli, sa nama je tada primljeno, kad je on primljen u Tiršovu, još 7 beba. Jedina beba koja je preživjela je Sergej. Bile su u teškom stanju, sve, ali suprug i ja smo sve činili da on oseti da je on željeno dete. Znači, nijednog trenutka mi smo uspevali 3 puta dnevno da uđemo na tu intenzivnu negu. Mi smo njemu govorili kako je on divan, ali bio je prelepa beba, crnu dugu kosu, te okice njegove koje su takve kakve su sa dugim trepavicama. I onda smo mu stalno govorili koliko je on željeno dete, koliko mi njega volimo, koliko je on hrabar i koliko on mora da izdrži sve to i da mi njega čekamo i da smo mu pripremili tako lepu sobu da dođe tu i da uživa sa nama. Ja verujem da je to dosta pomoglo da on istraje u toj njegovoj borbi, zato što to su bile, aspiriram mleko u pluća, to se odmah vodi kao upala pluća i onda problemi. To je tako trajalo i Sergej je
to je velika borba bila, znači, za život. To više nije bilo, da li spina više nije ni bila važna. Sad je bilo kako da ostane u životu. Tako da je, na kraju su odlučili da Sergej, da mu ugrade ovu traheostomu koju sada ima, on je imao i kao beba. I u četvrtom mesecu su oni odlučili da mu to ugrade, da bi pregurao, da bi dobio. I tada je dobio i gastrostomu. Znači, Sergej se i sada, a i tada se hranio direktno u želudac. Ali, znate šta, roditelji nemaju samo borbu da svoje dete osposobe. Roditelji imaju borbu i sa pojedinim medicinskim kadrom. Nažalost, ima zaista ljudi koji nemaju način, ne znaju, ne kažem da su loši lekari, nego ne znaju kako da priđu roditeljima i na koji način treba da im saopšte nešto. Meni dođe anestezijolog i kaže, ja stojim pored njega, gledam ga, a on mi kaže... Znate, s kanilom ko pretekne, ko ne pretekne. Ja mu kažem, doktore, on je 4 meseca vodio borbu i preteko. Zar niste još shvatili da će on da pretekne? To se dešava u Tiršovoj. Ne, ali neverovatno, tako rečeni tu majke. To se dešava u Tiršovoj ili vi ste se porodili u Višegradskoj? Da, u Višegradskoj pa i u Tiršovoj. A bili ste na odeljenju, pretpostavljam, za rizične... Da, za rizične trudnoće, da. To što sam, ne zbog trudnoće, ciste bila na tom odeljenju i videla sam kroz šta su žene prolazile, tako da... Pa evo, vidim celu sliku i znam kako izgleda hodnik taj i razumijem. To je prosto velika borba. Znate, vi morate da ostanete, vi više ne možete tu ni da budete ni majka, mislim, majka broj jedan, ali ja sad moram da učim i kako da brinem o njemu i na koji način. Ja nisam, prva 3-4 meseca kad smo bili u bolnici, ja uopšte nisam, 2 sata dnevno sam spavala kad muž dođe u posetu i ja onda spavam jer sam se plašila da zaspima, da ne primetim da se nešto dešava, ali to je trenutak samo i samo sam verovala sebi, nisam verovala nikome da će da primete to što ja... To te nije napustilo ni danas, primećem. Da veruješ, apsolutno. da ja primećem i onda mi je jedna sestra došla i rekla, Vesna, dokle vi mislite tako? Pa ja kažem, pa moram, valjda bi to tako svaka majka. A ona mi pokaže, mi smo staklo neko bilo, tu i beba leži, ona mi pokaže na bebu i kaže... Ne, ne bi. Ova ide u Zvečansku odavde. Tako da svi imamo neke svoje izbore, ali mi smo se od prvog dana borili za Sergeja, da on opstane i ako bi nas sada pitali da li bi bili srećni da je Sergej završio kao svih tih 7 beba ili ne, mi smo srećni što ga imamo. Sergej je nas oplemenio i učinio još boljim ljudima. Sergej je nas naučio kako može čovjek da bude srećan i sa malo i zaista i naučio je ono što kako se krst nosi a da nema ni jednog vapaja. Ali siguran sam da vam je i Danijela mnogo pomogla još od tih prvih dana Sergejevih. Koliko sam ja naišao na informaciju iz ovih tekstova koje su malo pre naši gledalci vidjeli, od 6. meseca ste sa Sergejem. Pa ja moram sad da kažem praktično da se nadovežem na Vesninu priču. Znači, prva stvar... Mislio sam da ćete kažete ono što ste mi pričali, ispravi se. Ne, da, to mislim, to se podrazumeva kad sedite sa fizijatrom. Ali prvi utisak o Vesni i, mislim, o Sergeju i uopšte o porodici, mislim, kada su došli su izbezumljeni. Znači, prvi moj kontakt sa Sergejem je bio... prosto tako nekako doživljavate rehabilitaciju. Rehabilitacija kao pojam podrazumeva ne da vi malo vežbate sa detetom, nego da porodicu i dete uvedete u sve životne tokove. To je krajnji cilj rehabilitacije. Ja tačno znam trenutak kada su oni došli, kada sam ja njega uzela, moja prva reakcija je bila, ajmo da vidimo kakva ti je kontrola glave. On je... prvi utisak je bio koliko je ovo dete slatko, ovo što Vesna kaže. Drugi utisak koji je jako, mislim, koji je neverovatan i koji ja ponavljam roditeljima, Vesna je to ispričala, evo može da potvrdi, kaže kada su lekari videli, sve ovo što je sada pričala, kada su lekari videli koliko se Aca i ja borimo za njega, onda su uradili sve kao ajde da uradimo sve što možemo da ovo dete preživi. Sljedeća stvar koju je Vesna stalno, mislim, kada dolazite u Sokobanjsku, dolazite danima, nedeljama, godinama, znači tu ste. Vesna je uvek dolazila u lepim haljinama, kao što i sada. To su cvetne haljine sa fenomenalnom frizurom i našminkana.
I kada sam ja to jednom spomenula, bilo u nekoj crvenoj haljini, kažem, Bože, što si lepa, Vesna, danas, kaže, ja svako jutro kada ustanem, prvo se sredim, našminkam, jer hoću da Sergej vidi da ima lepu mamu. Znači, to je, mislim, to je onaj utisak i to je ono što je u rehabilitaciji najvažnije, podrška koju mi dajemo roditeljima, koju roditelji daju jedan drugome, jer to je užasna borba. I to je nešto što nas kao lekare na rehabilitaciji, sad ja pričam samo o rehabilitaciji, gura da idemo dalje. Sledeća stvar koju je Vesna rekla, da je Sergej njih oplemenio, ja da ne verujem u svoj posao i da ne verujem da mi zaista možemo da uradimo sa decom puno, ja ne bi odlazila na posao. Zato je potreban čitav tim. To su godine dugog rada, borba sa svim i svačim, ali kada je porodica uz dete i kada porodica stekne poverenje u nas, uspeh je uvek, ajde tako kažem, zagarantovan da će to dete dobiti najbolje što može i ostvariti svoj maksimalni potencijal. Ali zaista, deca kao što je Sergej oplemenjuju sve nas i svako jutro kada dođete na rehabilitaciju, kažete sebi, ako ovo dete može da se bori, ko sam ja da odustanem od borbe za njegov život i za kvalitet života. Jeste imali pre Sergeja primer spine bifida? Pa naravno. Ja moram samo da napomenem da 6. mesec je bio kada je on došao kod vas. Yes. On sada ima 16 godina. Yes. Znači vi ste uz njega praktično... Pa vi postanete deo porodice. Mislim, toliko dugo. Mislim, ja imam decu sa spinom bifidom koja su već završila fakultete. Neki voze automobile, neki su već u brakovima, neki imaju svoje privatne biznise, putuju po svetu. Znači, oni su zaista ostvarili kvalitet života. Znači, već kod toga, do kog nivoa je moguće oporavak? A to sve zavisi od težine, mislim, koliko je stepen oštećenja, znači to je jedna stvar, a druga stvar je podrška porodice. Ono što je isto jako važno, ja sam skoro 25 godina u rehabilitaciji i zaista, mislim, nas na fakultetu niko ne uči kako da komuniciramo s pacijentom, nas nauče mnoge stvari o tome sa čim ćete realno da se susretnete. Vi možete da pročitate o spini bifidi ili o bilo kom problemu koji može da vas zadesi, ali spina bifida je dijagnoza. A prognoza, funkcionalni status, socijalni status, mislim, kako ćete vi da vodite tu porodicu i to dete, to je toliko različito kao i bilo koja dijagnoza, cerebralna paraliza ili šta god. Znači, vi imate dijagnozu, ali je, kada pričamo o kompletnom, da kažem, funkcionalnom statusu i kako će dete koje je dobro stimulisano može zaista da postigne puno i da se uključi u sve životne tokove dobro. Jedan je deo medicinski koji podrazumeva da ovakvu decu moraju da prate lekari više specijalnosti. Od neurohirurga, pedijatera, gastroenterologa, neurologa, ortopeda, nutricioniste, znači oni imaju gomilu. Svaki segment. Tako je, znači prosto susreću se sa gomilom problema i to je jedan multidisciplinarni pristup, kažem, to je onaj zdravstveni deo. A ovaj drugi koji se tiče rehabilitacije porodice i zaista porodice koje su uz tu decu i koje zaista veruju da oni mogu puno, shodno tome da je rehabilitacija, odnosno proces rehabilitacije sve bolji i pomagala kojima se deca kreću i asistivna tehnologija i sve bolje prihvatanje takve dece kada su u pitanju vrtići, škole, njihova socijalizacija, jer ta deca su ranije bila nekako sklonjena. Oni su sada vidljivi, deca ih prihvataju, ljudi na ulici ih prihvataju, sve bolje. Ne kažem da je to savršeno, na tome mi kao društvo moramo još puno da poradimo, ali zaista ta deca mogu da imaju kvalitetan život. Rekli ste porodica, a ono što je, jeste jako bitno Sergiju, pretpostavljam njegov brat Aljoša, koji je sa nama ovde. I ja sam čula jednu priču kada je imao jednu godinu, je li tako? Da, da, da. Da je video da je ispala... Pa da, to crevo koje stoji na kanili, ispalo je. Ispričaj nam priču, eto. I ja sam, to sam primetio, i odmah sam otrčao da podignem da mu dam kiseonik.
Kako je vikao? Da, kad on je bio mali, naravno, pa je onda rekao, mama, Onik, spao Onik, i onda je otrčao, i tako da on, eto, od njegovih 12 meseci, realno 15, zato što smo mi otišli ponovo u bolnicu na tu nesrećnu operaciju kada je Aljoša imao godinu dana. I nakon 3 meseca smo se vratili kući i to se tada desilo. Znači, kad eto, Aljoša, ti si već tada bio svestan da treba da budeš od svog brata, normalni instinkt svog brata. Sada kada si već stariji, 11 godina imaš, kako sada gledaš sve na to? Kako provodite vreme? Vidim snimke izda da se igrate. Pa, da, igramo s raznih stvari, sa plastelinom, sa kockicama. Nekad čak iz kuće stolice uzmemo, pa napravimo nešto da se igramo. I ređemo, imamo policu i tu su neki parfemi, gelovi i sve. I onda mi to ređemo sve po redu, onako. I prodaju nama u kućama. Jel stanja ti igračke? Stvarno. O, sjajno. Aljoša, čuo sam da si ti budući košarkaš. Pa, da, treniram košarku, pre sam trenirao fudbal. Vidi, zadržao bi se ovdje na košarci. Pratiš ovo svetsko prvenstvo što igraju? Pa, nisam gledao, zašto sam malo... Evo ti prilike danas, u dva sata protiv Portorika igramo. Juče smo igrali prvu utakmicu protiv Kine. Zašto te pitam? Došli smo ovdje do kraja ovog segmenta razgovora, sada sledi naš sportski blok, pa će upravo u sportskom bloku biti informacije koje se tiču i svetskog prvenstva u košarci u Manili. Hvala vam puno na razgovoru, nadam se da je bar ova medijska pažnja u ovom trenutku doprinela vašem problemu. Ja bih samo rekla, evo mi ćemo da se pozdravimo odavde, Sergej i ja. Takođe, znam da je sigurno skupo i što se tiče održavanja svega. Pa ja bih samo, ako mogu da kažem, znači nama je jako potreban jedan aparat koji se zove Cough Assist. Znači, to je aparat koji izvlači na površinu, pošto se njemu stalno skuplja sekret, i taj je aparat neophodan da izvuče na površinu to, da ne bi dolazio često u infekcije. On košta mnogo, 5000 evra, mi kao jedna prosečna porodica, taj novac ne možemo da skupimo. Takođe, već neko vreme pokušavamo da, mi živimo u staroj zgradi bez lifta, na trećem spratu, i jako je teško, vidite šta sve mi nosimo. Tu su kiseonik, razna pomagala, kolica, a mi želimo da Sergej ima kvalitetan život, i već godinu dana pokušavamo da dobijemo lift. Stvar je tome što smo mi dobili od grada da može da se gradi na zgradi, ali već neko vreme ne možemo da dobijemo arhitektu iz opštine Čukarica, koji treba da dođe, da proceni kako će to da se radi i kako treba da izgleda, da bi mi negde tražili neke sponzore za lift, neku građevinsku firmu koja bi bila rada da pomogne. Na koji način mi možemo da pomognemo? Pa, ako možete, naravno, da pomognete, možete da nam pomognete da vidimo da li će prvo neko da dođe da nam proceni šta može i kako da se uredi. Opština Čukarica. Da, opština Čukarica, a i naravno u traženju donatora za lift. Eto, čuli ste, sa time sam htela da zaključim upravo kako možemo da pomognemo, jer sam pretpostavila da zaista da svima je nama život je skup, a pogotovo kada imate dete sa posebnim potrebama. Tako da mi se nadamo da smo pomogli sa ovom emisijom, barem da predstavimo ljudima. I evo, Sergej i ja ćemo da pozdravimo i tatu Aleksandra koji gleda sad nas, i da se odjavimo, da idemo na taj sport. Na taj sport. I mi ćemo posle sporta, imamo i showbiz, to ćemo mi da najavimo, zato što smo mi zavodnici, kao što smo rekli, pregovorano da sam ja peta devojka. Samo da kažem, meni je baš žao što ne možemo da se igramo futbol, košarku i raznih drugih sportova i igara, što bi inače mogli, ali to je to. To je život. Mislim, kad je već tu, moram ja samo da dodam, ovo što Vesna priča, sa ovakvim problemom se suočava ogroman broj porodica, mislim, ne samo u Beogradu, nego u čitavoj Srbiji, i zaista jedan apel preko medija mora da se pošalje za ugradnju rampi, za mogućnost prilaza osobama koje su u kolicima, svim institucijama, da prosto, kažem, izgrade i sve ono što se radi bude prilagođeno njima, da bi zaista živjeli kvalitetan život. Jer ovaj problem imaju mnoge druge porodice.
Tako i vrlo smo upoznati sa tim. Da dođemo do rešenja što pre, za ono što možemo da uradimo. Naravno, kažem da se dođe do struktura koje su zadužene i zakonskim regulativama i, kažem ovako, ovaj tehnički, da se tim porodicama pomogne. Hvala vam puno. Pozdrav za tatu Aleksandra. Idemo na brze vesti, pa se mi vraćamo nazad u Infostudio i lepo da ispratimo naše goste. Hvala.